Dobar dan. O, Tanja, poštovanje. Za ovo se kaže kućica u cveću. Izvoli. Jao, drago mi je što se upoznajemo. Takođe, moje zadovoljstvo. I drago mi je što ću raditi emisiju sa nekim ko deli moju ljubav prema biljkama. Apsolutno. Obožavam, ja obožavam takve likove. Vidim, malo nas ima, ali dobro, iz dana u dan sve više i više. Ovo je dokaz da i na malom prostoru može da se napravi ono rajska bašta. Znaš šta, ovde ima dosta prostora. Bilo bi bolje da ima hektare i hektare, dobro, ali ja mislim da na maloj terasi možda imaš svoj duševni mir i mali... Ne, daska da proza. I može. Čak i tu možda imaš neku oazu mira. Bar ja tako mislim. Jesmo na ti, mi što volimo biljke, to je u redu, jel da? I negde generacijski bliski. Je li ova strast prema biljkama od pamtiveka, ono, od kad si bio klinac? Da. To je isto kao kad voliš da pevaš i znaš da pevaš. Dobro. To sam nasledio od oca, a čuo sam da i moj deda, nisam ga upoznao, isto tako, bio je glavni kalemar u kraju. A otac, gde god odemo neke proslave, rođendane, Tomislav je si ručao, jesam, ajde da mi kalemiš ruže i tako stvar. Dobro. Tako da ja sam to od njega verovatno nasledio. A jesi odrastao u ovom kraju? Da, ovde sam rođen od davnih 1966. Sam tu. Nisam mrdo, malo sam išao po inostranstvu, ali ovo je, ja sam dete Rakovice. Pa to je dosta neobično za dečaka, takva strast prema biljkama, ono, od malih nogu. Ja sam kao i sva druga deca igrao frisbee, futbol sa loptama. Izabrao sam na loptu za basket i to je moja strast. Ali ovo je neko uvek bilo. Zadnjih 15 godina sam malo podigao to na više nivo, zadnjih 20. Dobre. Ranije je bilo samo onako pomalo. A onda, kako sam ja sazrevao, šta god vidim na televiziji, poželim da imam dvorište. U ovoj bašti snimaš i neke najave, ja bi baš to odmah prepoznala, ali je bilo dovoljno kad smo dolazili da pitamo ljude da li znate, a pa da, pa kao Dejan je, dakle, poznat u svom kraju. Onaj Ferdinand na ćošku gore, onaj što gaji cveće, da. Da, onaj što obožava kako cveće miriše. Ajde nam pokaži malo da vide i gledajući kako izgleda tvoja bašta. Kako se uđe unutra, evo, ovo su dve magnule grandiflore koje sam iz semena proizvao. Imaju 20 godina, 25, ovo je mlađa, ali je zaklonjenija, zato je više porasla. Tako da je problem je što biljka raste 30 metara, ali ja moram stalno da je urezujem da bi svetlost ulazila u dvorište. Jer čekaj, ako... a to je iz semena proizveo, to si odakle si dano seme? Sa mora, iz Crne Gore, dole imamo kuću, pa i dole imam jednu malu oazu, ima puno prostora, ali dole nema koja zaliva, pa imamo neke sisteme, pa kad odem dole nekih 20 dana radim, a 10 odmaram. A pa dobro, i to je lepo. Ali lepo je, dole je lepo. Dobro. To je centralna biljka, ona je glavna tu, onda bambusi i biljke za hladovinu. Uvek komponujem nešto, raz da eksperimentišem, godinu, dve pa mi dosadi. To je zimi, posadim lukovice, lale, razne krokuse i drugi koji precvetaju. Onda to vadim, njih sam već tamo stavio da se suše te lukovice, a onda stavljam kane, razne alokazije, kolokazije, ovako nešto. Ove su biljke koje su zimi unutra. To su razni Adam i Eva, više ih znamo, neki 20-ak vrsta. Ali ja ih onda na proleće iznesem napolje, van. I prvi list obavezno, i sunce ga sprži, ali sledeći koji izlaze bit će okej. Okay. Sad kreću ljiljani da cvetaju, ovde su hemerokalisi koji se jedu, lažni ljiljani, i ovde sam posadio nekih 20-ak perena, raznih, fizostegija, rudbekija, itd., itd. Počinje kiša, radovaće se tvoja trava, ajde da pijemo kafu u zatvorenom prostoru, može. Pa nastavak obilaska na može, kraju razgovora. Izvoli. Hvala. Jo, mnogo je slatko, kao da nisi u gradu. Drago mi je što ste nam se pridružili. U ovoj kući su zapravo dva TV lica. Jedno novopečeno, pričat ćemo o toj novoj karijeri i prepoznavanju. Ali vas, gledalci, a naročito ljubitelji košarke, tekako dobro znaju. Kako više, kao Olju Krivokapić po devojačkom ili Dragićević? Ja bih rekla, Dejan se neće ljutiti, 30 godina smo zajedno za neki dan. Uvek kad je košarka u pitanju i sport u pitanju, još uvek kaže Olja Krivokapić, ali naravno da Dragićević je meni itekako bitno prezime, tako da jedan drugi deo karijere sportske, kao sportski radnik sam češće koristila novo prezime, da kažem Dragićević. Jel delite ljubav prema biljkama? Ne. Iskreno da budem... Počelo je zadnje vreme. Iskreno da budem, nekako sam imala puno obaveza, zaista. Ja sam igrala dugo košarku, posle sam bila sportski radnik. Sportski radnik to znači da nemate vikend, da nemate slobodnog vremena. Naravno, dvoje dece, porodica, kuća, uvek oni ženski poslovi. Tako da ja zaista nisam imala nešto mnogo vremena da se zanimam oko bašte. Ali ono što je bitno da svi oni koji su prolazili pored moje kuće i uočili prelepu baštu su mislili da ja brinem o njoj. To je sasvim dovoljno. Da, ali jer nekako je ustaljeno da žene
u stvari kod nas više brinu o cveću. Tako da ja sam se dičila, znate, kao kako Olja ti to stižeš, pa stižem se, ali iskreno poslednjih par godina od kad je i Dejan zaista ozbiljno ušao u celu ovu priču o cveću i ja sam se posebno zainteresovala, negde mu je i potrebna pomoć nekada jer ne može sve da postigne, tako da evo i ja sam polako postajem znalac o cveću. Dejane, vaša televizijska karijera je počela, da kažem, u neobičnim godinama. Da, 53, sva što je nenormalno, i tako moramo priznati. Pa ne, zanimljivo je. To je jedan ispunjen život u kome je jasno da 53 godine su vreme za novi početak, jel? Kada je posao u pitanju. To je u inostranstvu normalno, ali kod nas nije. Slučajno je počelo, drugar moj je producent, Bojan Todorović, i kreće snima taj serijal Prva bašta Srbije. Kaže, sređujemo dvorište, treba mi dvorište, ti imaš, znam da se baviš cvećem, to ti je hobi. Preko mene nema šta sređuje, nema iglasa, ide stavi. Čekam dugije neke biljke, pa stavim novu. Jel, baš i ovako. Došli, videli kao ništa od toga. Dobro, kaže, ovo ima casting za voditelje. Preko te ja casting imam koliko godina, šuškam, govorim na mana, ko da sam Španac, sed, već ono, već to ide, ima svoje. Mada sam ko klinac bio maneken, pa možda onako, možda prođe. Ne kažem nikome, ni drugarima pogotovo, drugari su to ne bi živo ostao. Bilo bi prozirno. Nedeljom obuku je košulji. Na castingu su bili voditelj, neki Novi Sad, klinci, sve namunjeno, pričaju lepo, ali o cveću ne zna niko ništa. I ja tu lepo ispričam svoju priču. A kako izgledao kao ono, gledajte u kameru i počnete da govorite kad se upali crveno svetlo? Tako, i kao udarite klapu jako. Jer sam dan pre toga imao neko slavlje, pa onako dobro oteku. I pričam ko sam ja, dvoje otac, dvoje dece, radimo Alofix, bla, bla, bla. I kupio sam, mislim, to ko je odlučio da me angažuje, aj neku anegdotu o bitkama. Toga stvarno znam puno. I znam da, o ruđama sam pričao, neki mi kaže, znam da kraljica Engleske ne dozvoljava se prska njena bašta u Windsoru, ništa drugo osim mešavina belog luka. To je cisterna od 500 litara, beli luk, i to ide i tušira se. I može zamisliti kako miriše u maju Windsor na beli luk, vampirski bal. I to se njima to je dopalo i to je kupljeno. Vidimo se, za 15 dana dobit ćete CD ako ne budete bude primljeni i tako dalje. I radim u firmi, telefon zvoni nepoznat, jer to voditelj Prve bašte Srbije. Ako nema ko da me zeza, jer nisam uopšte nikom rekao, znači niko ne zna. Ne, dođite da govorimo i kreće ta priča. Poklon stvarno došao tamo. Tek onda neki ladna jeza kreće kroz stomak. Dobar dan. Tako i tako se radi. Ako ja radim, ja stalno radim, dobar posao, imam sve kako treba. Ne, kaže, to snima se 4-5 dana jedna epizoda, rekao, hajde probam pa da vidim šta je. Odem tamo, daje mi knjigu od snimanja, to je jedno 200 strana. Ja došao kući, počeo čitam, rekao, evo, ne mogu naučiti na šanse. Nervozan, prvi dan snimanja, nervozda, ko fudbaler kad dođe među košarkaša. Znači, svako ima zna nekoga oko, ekipa, onaj set, dešava se, ja sedim ako koji, hajde sad ti ja uđem od klapa, kažem nešto. I taj prvi dan je onako, išto tuc muc, međutim, par njih mi kaže, ti nisi voditelj, ti radi ono što znaš, pričaj o cveću i budi priroda. Ništa drugo ne može. Niti ne možeš ti pampor usad, sad ješ nam stavio pampor pa kao da prestaneš uškama, ali nije do toga, nego... I krenem tako i treća sezona završena, kažu, nije lošo. Ovo je vrlo zahvalna dekorativna perena, višegodišnja, lako se razmnožava i ovaj idealan je tako pokrivač tla. Vidiš ako ima uši, ne uši, ima listove kao neki ne uši. I stvarno je onako kao neki tepih. Mnogo simpatično. A ovo je jednogodišnja biljka Dragoljub. Znaš što je to Dragoljub? Ne. Dragoljub ti je prirodni antibiotik. To je poreklom iz Meksika i cela biljka je jestiva, jednogodišnje. Listovi se jedu, pravi se pesto od njega, a cvetovi idu u salatu. Razumeš? Pogledaj. Divno. Čisto da. Pa da mogu puniti usnije pričom. Ukus je kao rotkvica i ran. Inače, drvo šljive potiče iz Azije. Šljiva, kao što znate, je listopadno drvo, raste u visinu do nekih 7-8 metara, pravi se i džem, pravi se pite, ali najpoznatija je po rakiji, šljivovici. Svaki početak rada, svaki skupovi, svako druženje, svadbe i veselja, bez rakije ne mogu da prođu. I zato bih ja predložio da na automobilskim tablicama naše zemlje stoji slika šljive i da to bude simbol naših automobila i naših tablica registarskih. Toliko od mene. Mislim da gledaju ljudi i RTS je ubo pravo, onako, pravi pogodak, jer u zadnjih 3 godine je baš skočila popularnost u cvećarstvu. Sve se prodaje, sve više se gleda, meni se dopada i mislim da i na ulici ljudi me zaustavljaju.
šta ćemo ovako, šta ćemo onako, ima pitanje za mene. I čisto mi je, ima neku biljku koja liči na ono, pa ja bih da kažem kako, šta s njom da radim. Rekao, ne znam ime, kažete mi ime, dajte sliku. A da ne kažem što imam Instagram, i to veoma brzo smo napunili nekih 7-8 hiljada pratilaca, gde kad odješ uveče, ako umoran, pogledaš 20 pitanja. Dobar dan, dragi Dejane, šta da radimo sa tim i tim? Ali to volim. A kako ste navikli na tu novostečenu popularnost? Pa da sam mlađi, vratno bi malo poludel ovako u ovim godinama, ravna linija, tako da. A što ste radili sve pre toga? Uf, šta nisam. Sa Šaranjem sam me pitao šta si radio, ja sam mu rekao, nabrajao sam šta sam radio, kaže on, pa jedno nisi vozio avion, nisi igrao za Real Madrid. Sve i svašta. Zadnjih tih 15 godina mi je bilo onako što se kaže dobra firma iz Austrije, Bečka, i tamo sam bio dobro pozicioniran, sve je bilo ko treba, međutim ovo je bolje, novi izazov. Aha. I tu sam stekao neka poznanstva i malo putovao po svetu, tako da sam i tu cvećarstvo, bar ovo moje, podigao neki viši nivo. Imao sam i sad imam drugara koji je radio u Beču, on je ovaj, moj prijatelj Samir iz Bosne, i skuplje crtane romane. Ono je Ludnom Zagor, Čikovec. Ja sam morao se učlanim ovdje u Beogradu u te neke klubove. Ja to njemu kupujem, mi šalje šta mu kupim. Ja mu to šaljem sa prijateljim ili kamionom tamo. On meni iz cele Evrope naručuje cveće i šalje kamionom. Tako da ta razmena išla s tamo kad se vidimo. Ne, to je onako baš, tamo sam gledali ko frikove. Kad se vidimo, Samir je, Samir, šta je, evo ti romani, daj cveće. I onda je razmena. Mora biti da ima niz anegdota na temu kako izgleda kad cveće bude recimo u kolima preko noći, a vi shvatite da će da se smrzne. Da, team building je, to je za katolički Božić, oni stama prave te fešte, to je fenomenalno bogata i dobra firma. I na proslavama se ne štedi, i tamo se pije, jede kao i svakim proslavama. Međutim, Samir mi je dao te neke lukovice, kana, koje sam ja uzao, preuzao od Tomasa Kepe, koji je najveći uzgajivač kana u Evropi, ako ne na svetu. Preko 200 kana ima. To su razni varijeteti. I proslava, sve ono popilo se, pojelo se, ja se budim negde oko 2-3, Beč, negde minus 2 noću, blink, u kolima su moje kane tropske. Gde je ključ od ovog automobila, budi posle. Nije kod mene, šta ti je budala, posle ima da spavam. Ko ključ od kola. Šta će ti ključ? Rekao, kane su mi kolima. Šta ti je to? Ma rekao, taj mi je ključ, čoveče. I ja uzimam i stavljam ih onako, pa ih hvala šuškam. Neka stoje sa strane, tako da sad ta kolekcija stalno raste. Preživele Bečku zimu. Da. Nije Dejan jedini kome su anegdote ispunile život. Ima jedna anegdota vezana za Olju, veoma zanimljiva, kad je Olja radila styling Vladi Divcu svoje vremeno. Bolje vi da pričate nego ja. Vas dvoje pričate super anegdote. Olja, tebe je red za anegdote. Ako ja mogu da dodam jednu i od sveću anegdote. Ako je vezana za naš ovaj kućni budžet. A, dobro, dobro. Pa nekako, ja sam bila onaj deo kuće, stup kuće i ovih unutrašnjih radova, Dejan je ovih spoljnih, u bašti uglavnom. I sad dolazi sezona cveća i svima je jasno da je on sa idejom da treba da utroši neki novac u to cveće, mislim, jer svake godine kupuje, dodaje, menja i tako. I jednom prilikom, tu se u tom trenutku negde na Miljakovcu otvorila vrtni centar neki gde je čovek donosio strahovito lepe biljke, retke vrste i tako. I uglavnom on dolazi kući sa aurekarijom, to je vrlo retka biljka ili zmija drvo, tako se zove, na Andima. Zmija bor raste negde na Andima i to je onako jedna manja biljčica i kao vidi kao ovo je super i ja sam naravno, moje prvo pitanje je koliko košta. I on kaže 100 evra sam platio. Ne, rekao sam, meni. Mislim, neodređeno, ali sam ja kao razumela da je to. I meni je to već bilo, mislim, jeziva cifra, mislim, da se ne lažemo. Posadio centralni deo bašte i prošlo neko vreme, vidim, on sav očaja, nervira se. Šta je bilo? Kao, jao, gotovo je, aurekarija mi umire. Nema ko. I pročitamo malo više o toj biljci, to jest on, i ustanovi da njoj smeta smog, jer naravno živi u prirodi, u čistim uslovima. I ja sam to tako progutala, šta će, ostali smo bez tog novca, mogla sam kupiti neke dobre cipele, recimo, za te pare. I onda smo ubrzo potom bili na nekoj našoj žurci s prijateljima i povede se neka priča i on u tom trenutku onako malo je popio, jeli, ovo jedno piće, dva, i kaže, ja očajan sam, umrla mi ova aurekarija, a platio sam je 300 euro. Tako da, mislim, imala sam ja. Koliko ste godine u braku? Mi 2. juna za par dana slavimo 30 godina braka.
Si zaboravili? Muće sanjas, pa nisam. Dobro. A ko bolje od vas dvoje priča tu romantičnu priču, kako ste se upoznali? Ona, to ona volio priča. Ne, ona trenira svaki dan. Na telefonu je po jedno dva sata, tako da je u treningu non stop. Upoznali smo se i ono što me zaista, mislim, vezuje kroz ceo život, u stvari je košarka kao sport. Dejan je bio odličan košarkaš, tako je. Mada vrlo skromno kaže, ja sam nikakav košarkaš kad se merim sa karijerom moje žene. Pa tako je stvarno. Pa, prezentacija nisam igrao, nisam ni bodiroga, ni paspe, tako da. Pa dobro, u nekom smislu da, ali svejedno odličan i košarkaš bio i košarkaši tokom leta obično igraju basket, ali i košarkašice i tako da. Ada Ciganlija, neki lep junski dan, kraj juna. Ja sam prolazila pored terena jer sam bila s drugaricom s kojom sam igrala basket. Ali muškarci su onako bili uvek nezadovoljni kad se mi kao žene pojavimo da igramo sa njima. On se pokazao kao kavaljer i meni se to tako dopalo. I upravo tog dana je sve nekako i počelo. Koje si cveće dobila prva od Dejana? Ja ne znam da li si mi nekad kupio cveće. Ta se cveće nije pozadnje. Ne, nije, mislim, a sve je teško pitanje, svaka čast. Mislim, ne sećam se. Imaš celo dvorište. Ne, ne, uglavnom on je protivnik rezanog cveća, generalno. Mislim, malo imamo danas zbog dekoracije, ali je ovo što raste u bašti, imamo puno. Tako je, ali je poenta da ja odem na pijacu i kupim sebi cveće. A imam u bašti to isto cveće, ali mi je zabranjeno da ga... Što ne bi sekla. I da ne zaboravim, pošto si me pitala za divce i za to čuvenu priču, bila je univerzijada u Zagrebu, 87. godine, a u neko moje vreme, mi smo u stvari, moja ekipa Partizana, jer sam je igrala u Partizanu, je delila prostor u hali sportova sa muškom ekipom Partizana. Tako da mi malte ne smo bili braća i sestre, jer smo provodili po ceo dan na treninzima i utakmicama. I u tom smislu smo uvijek bili dobri drugari i na univerzijadi u Zagrebu, naravno divac igra u muškoj, a u ženskoj reprezentaciji. Sećam se, tu su bili i Pixi futbaleri, recimo. Baš je onako divno druženje bilo. I šta se dešava, on nije stigao da ode da se ošiša, a ja sam inače u mom kraju ovde na Vidikovcu, odakle sam bila poznata kao dobra frizerka. I svi moji drugari su volili da ih ja šišam. Mislim, meni je to bilo onako interesantno, ali uglavnom imala sam ovako puno klijenata. I divac se žali kako on ima neku kovrđu, nemirnu kosu, mu je problem. I kažem, pa daj, reko, ja ću to ti reći, mi je to ošao. E, kao znaš, pa reko, znam, nema nikakvu problema. I mi smo to obavili, naravno tu su svi drugi to posmatrali. Šta se sad dešava? Ja sam to sve lepo odradila tehnički. Međutim, ta njegova kosa onako nemirna, ja razmišljam, bilo bi to mnogo lepše kad bi ja sad gel stavila neki. I naravno nabavimo gelu, ja njemu to lepo zaližem i to sve fantastično. A oni uveč igraju finale protiv Rusa. I naravno mi kao devojke smo tu kao njihova podrška u prvom redu. Kreće utakmica protiv Rusa, to je neki jul mesec, vrućina, još uvek nije bilo tako dobre klimatizacije kao danas. I muškarci se znoje, ne, normalno, i divac se znoje. Ja sam snimam nekom trenutku kako on sa ovom trči i briše oči i stalno traži peškir. I sad time out, i on ovako stoji na time outu. Taj je gel krenuo da se topi i počelo su da mu se lepe oči od gela. I onda uglavnom pogleda u mene kao... Davit ću te poslikao kad se sve završi. Tako da to je to ostala jedna simpatična anegdota vezana za taj period. Kad bi divac imao baštu kao što je Paspaljeva koju je sređivao Dejan, možda bi zaboravio taj gel, kako sad izgleda kad se sretnu drugari košarkaši, a sedite svi u Paspaljevoj bašti? Paspalje je vrhunski baštovan. Za košarku neću pričati, to se zna. Ima mnogo energije. Znači, on je retko dobar čovek i tačno se vidi po njemu da je takav. Kao onaj Gustav kad farba onako, ono dugme i onda krene i sad nema kraja. On je sve to raširio, više nema gde posadi. Rekao, Dejane, kad ćemo idemo kupujemo cveće? Rekao, nemaš sve posadi, više pusti ga da poraste malo. Ne, im dve, tri mi se sušile, moram ponovo. Idem samo dva, tri kupim. I onda puna kola dotera i stavlja, samo ređa. Toliko energije, mnogo pozitivan čovjek. A ko su sve ljudi koji te zovu da im pomogneš u osmišljavanju bašta? Kako je jedan hobi prerastao zapravo u neki posao koji nije samo televizijsko vođenje emisije, nego sad te zovu razni ljudi da im pomažeš oko bašte? Ima i toga, da. Ja u principu to ne radim, jer nemam vremena. Vodim tri emisije, Parabašta Srbije, Cvetnik Kutak na Agro TV-u i u zadnje vreme Gurman. Ali ajde, to ćemo da pričamo kasnije o tome, nekom drugom mestu. Dobro. Bitno je da se širi ta priča. Ja stvarno delim baštovanstvo u Srbiji pre bašte Srbije i posle. Nešto sam ja
to je RTS pokrenuo, to gleda 1,5 miliona ljudi. Što to vidi cela Srbija i svako se trudi. Čak i u komšiluku, je komšinica ovde vidi, okačim ja kao, Dejane, ja što, kupi meni. Pa onda ovo i tamo preko puta i oni. Tako da je to ta pozitivna priča. Ranije nije bilo tako. Ja sećam davnih dana, pred 30 godina kad se razmnožio moje magnolije i odem kod tadašnjeg predsednika opštine, to je bilo baš odavno. Dobre. Eko, ja imam 20-ak malih, po pola metra, magnolije Grandiflora i hoću da posadim oko sve od opštine do moje kuće. Od mosta, to je tu u Rakovici. A pa dečko kaže, pa nemoj što tako, šta ti misliš, gde stigne sad buče, da sad je. Pa reko, ja, aj ponovno, reko, ne, poklanjam, dajem, ja ću sad ne skopam te rupe. Pa nemoj što tako, i kad bi svako to tako radio. Pa reko, možete vi da organizacija neko to uradi i da mi da plan, ja da... I sad bi to, ta stabla bila kao moje. 20 metara, 25 godina staro, cveta, veliko, belo, ovako miriše, cijela ulica. Ali ljudi nemaju sluha. Izgledalo bi kao aerodrom u Dubrovniku, na primjer. Biće i ovdje, polako ide. E sad, ta društvena odgovornost o kojoj govoriš da nešto bude lepše i da uradiš nešto za svoj kraj, za komšiluk, za grad, ona se nekako širi preko emisije. Kad idete od mesta do mesta, prosto se utrkuju kome će biti lepše dvorište i lepše kraj u kome žive. Ne mogu da kažem unutrašnjosti, manji gradovi, tamo je neko sve dostupno. Kad radimo prvu baštu Srbije, uđemo unutra, tu dolaze kamioni, istovara se, oblutak, cveće, dešava se nešto, snimatelji, a komšije na ogradi, idu komentari. Aha. Ma da, to će oni sad stave, pa će da odnesu kući posle povode. A pa i nije im neko dvorište. A je li uvijek, kad ćete moje srediti? A rekao, ne možemo, već smo bili u tom gradu, sad idemo u drugi grad. Tako da, ja mislim da će trebati puno godina se obiđe Srbija i stvarno, nekako je, sever mi je imalo na prednije, valjda, to je bila Austro-Ugarska, govori, sajam cveća u koje je ta cvetna pijaca koja traje u Novom Sadu je mnogo bogatija. Evo ovde smo u Beogradu pred dve nedelje, ja sam otvorio ta sajam hortikulture. Odlično je, ali ovo je glavni grad, ovo treba puca, ovo treba da ide na svih strana. Doduše, korona je to poremetila. I mislim da imamo jake igrače i ovde u Srbiji koji su proizvođači, a ne samo u Srbiji, već i u svetu za vreme korone je najviše prodato cveća u istoriji cvećarstva. Znači, nestalo je. U Italiji nema gde se skupe više oni topijari. Ne može se uveze. Ovi uvoznici koji mi pričaju, kaže, ja nemam šta da ovdje uvezem. Kaže, prazni kamioni. Znači, ceo svet se vratio prirodi, što je mnogo bitno. Što znači, zapravo, kad nam je teško, vraćamo se onom što je lepo, pa da pokušavamo da ulepšamo život. A vaš život zapravo se nije odvijao samo, pošto si ti rekao, ovo je kuća u kojoj sam rođen, moj kraj i to, odvijao se na mnogo destinacija, živjeli ste u mnogo različitih gradova. Kako ste uspevali da se skućite na tim svim tim mestima gde ste živjeli? Pa, kako bih rekla, pronađemo se. Mislim, pitanje je toga da li si fleksibilan ili ne. A šta je bila prva destinacija gde ste igrali? Gde smo? U Španiji. U Španiji, eto. Da, u Španiji je bilo... Bili bez dece i onda smo ovako... Da, mogli smo i da izlazimo i da se bavimo svojim poslom. I on je igrao, i ja sam igrao. To je pokojni Antić bio u Real Madridu, Prosinečki, Prokić, koji su još bili tamo neka kolonija, Jugoslovena tada. To je Segovija, malo mesto pored Madrida, fenomenalno. Tamo su jedni mali prasići. Aha, a onda su došla deca? Prvo je. Prvo je, prvo Danica, da. Danica, pa sam pravila pauzu godinu dana. Onda su me zvali da se vratim. Ne, Makedonije. Da, da, zvali smo da se vratim, da igram. Dobila sam ponudu iz Makedonije. Meni je to bilo super, neka polusezona je bila, da se vratim gde je lakša liga i gde mi je blizu kuće zbog deteta. Ona je imala tek godinu dana. Posle Makedonije se desilo da taj trener koji je iz Bugarske da me zvao, bila smo dve godine... dve godine u Bugarskoj gde sam bila prvak Bugarske i osvojila kup Bugarske i postala počasni građan tog grada. I to mi je onako... Jedna lepa priča, a odatle smo onda otišli u Francusku. Čekaj, završi. I Italiju. Ne, za Bugarsku, stavim za Bugarsku. Bugarska, to je malo mesto tamo, na Montana, ja sam bio vidin. I onda se ta relacija nekih stotina kilometara, uvek je kontra. Kad je ona igrala, ja nisam. Tetke je čuvala dete. Ali na pripremama smo bili zajedno na planini Belmeken. To je simpatična priča. I ja sam tada isto volao cveće i gore u neku malu kleku, nađem ali loptastu, onako. To je 2000 nadmorske visine, mnogo lepa priroda. Olimpijski centar. I ponesem to, izvadim tamo s nekim drvencetom, i stavim u sok i odnesem u Bugarsku. Ali gde držim u stanu, vamo tamo, i park. Neki lep deo nađem i posadim tu kleku. Tu se završava sva priča, ostavim je tu. 23 godine kasnije nju zovu na godišnjicu, tako već. Osvajanje titule. Pre dve godine, u stvari.
žene zvezde, Slovenke, Crnogorke, nebitno. I tu dolazimo u taj grad, imamo mnogo prijatelja. Posle 23 godine. I čekaju nas prijatelji, gde si Dene? Ajmo vamo, idemo pravo u hotel. Ako ne, idemo vamo. Šta ćeš tamo, tamo nema ništa. Ima kako nema. I dolazim tamo i to drvo ima 23 godine kleka, impozantno, onako sedi, stoji tamo. Znači, ulepšavao si i Bugarsku, ne znam Srbiju. Jesam. Pošumljavo je on, širom sveta. U Italiji, tako. Kupimo jelku za Novu godinu i št, park. A, dobro. I to veliko, što već je to bolje. Vratili ste se u zemlju u vreme bombardovanja. Da, van, tamo, uboli smo, baš pravi moment. Eko vreme se vratimo. Skućimo kući i ovaj, baš tad kreće bombardovanje. E sad ste u situaciji da vam je dete u Americi. Danica nam je dugo tamo. Nije jednostavno. U stvari situacija da je Danica isto igrala košarku, naravno, i Andrej igra košarku. Ove, i bila je jako uspešna u tome, u smislu kao juniorka je već bila reprezentativka. Da se razumemo, nikakve privilegije, zaista je visoka devojka i ovaj, talentovana bila. Međutim, ona je donela negde odluku, a moram da kažem i uz moju podršku, da je ideja igranja košarke najbolja ako se realizuje, da se postane akademac uz sport, i to jedino Amerika nudi kao mogućnost, i ostala je da živi u Njujorku. E sad, to sve nije jednostavno i nije lako. Prvo za nju, jer onako izuzetan je borac i moram da kažem da ima prilično trnovit put, ali mislim, iz perspektive roditelja, mi svi želimo decu zaštitimo, pa se ne osjećaš dobro, ali ja uskoro idem kod nje, tako da sam srećna. Dve godine nisam videla, ni Dejan ni ja, i ide malo da budemo zajedno. Dene, ovaj ton koji je utihnuo naglo Oljini, taj nedostatak osmeha, govori zapravo tome da je teško kad je dete na drugom kontinentu. Teško je meni, teško je, ne pokazujem, ali pokaže kad počne muzika neka, ja na krenu suze onako. A šta te od svega toga tako podsjeti na dete? Pa sve. Dugo, dugo nismo zajedno. Opet je to prvo dete, najstarije u kući, se kaže. Naša didika. A i čerka, zna se kako roditelji u ovoj zemlji reaguju. Sine moj. Da, sine moj. Dakle, sva sreća, drugo dete je muško, pa ima sine moj stvarno. I sine moj je bio tamo godinu dana, pored Wall Streeta, srednja škola. Šta ste me poslali, kaže ovde, da učim samo i da igram basket? Pa nisi na godišnjem odmoru. Tako da, to je to priča. Sine moj nije bio oduševljen. Njemu sam dopao Amerika. Ko je počeo prvi da skuplje slonove, kojih je milion i stvarno vam donose sreću, čini mi se? Ja sam kupio prvog, onako njoj se dopalo, kaže, ajde, poštemo, kupujemo. Razlog u Španiji je ona čitala neke one ženske časopise, kako se zove, ko zna, nije nebitno. I tu je bilo nešto za neki datum. 27. februar. Eto, to zna. Se okači slončiću novčanica i posoliš. Ali je posoliš, da. Posoliš. I kao te godine para, to samo pada ovako. I da padalo te godine, pa onda jedno tri nije. Do sad je zbog prve bašte Srbije počelo ubrzano da se kupuje bilje. Posle ove priče o slonovima, parama i soljenju, misli da će biti i nestašica slonova. Ne, slonovi ne. To nekazano. Ali pošto se Olivera tako dobro razume, mada je šegrt još uvek u bašti, predlažem da nas ona provede zajedno s obama, ali da nam priča o drugom delu bašte. Je stala kiša, jeste, ajde, nije. Nismo srećeni. Kakav divan portret, hvala što ste pristali da se slikate sa sinom. Teškom mukom, ali smo pristali. Teškom mukom, da. Moj otac Tomislav Dragićević, poreklo iz Kuršumlije, i majka Dragićević Milka sa Vlasine. Znači, kombinacija dobitna. Jel ovakav baštovan bio u životu kad je bio mali? Pa on se sivi sačim, imao je ribice kad je bio mali. Dobro. Pa je onda to stalno nešto kombinovo, i na kraju odjednom je ovde zavoleo je bašti da radi, počeo da nam drži predavanja, da nas sklanja, da nas opominje, da, mislim, ne, uvek opominje. Je vredan. Ne opominje. Uvek je vredan, šalim se, ne, on je stvarno se toga tiče, ne, ali je vredan od malena, voli da tata, radi. Tata, kaži ti nešto. Tata je kalemar, on kalemi. Jel od tate naučeno kalemarstvo, jel? Kako, jel bilo lako naučiti čoveka koji ima taj dar u rukama? Ne, on sad počeo mene da uči. A ko je bolji od vas dvojice, šta biste vi Toma, rekli? Toma. Sin. Ja ovde ne bih ništa ni dodala ni oduzela. Divno je što smo videli porodicu na okupu. A sad jedna sasvim nova priča, pošto se ti nikad ne zadržavaš samo na jednoj temi. Da, skuplja markica. A da, ako bi ti pitala što više voliš, gastronomiju ili baštovanstvo, šta bi bio odgovor? Baštovanstvo. Baštovanstvo. A ovo moram tri puta jesti dnevno. Aha. Tako to se podrazumeva. Pa odatle emisija koja se bavi gastronomijom?
To ću da pričam, polako, ne smijem pred roditeljima. Idemo na jedno tiho mesto gde lepo miriše i veoma je ukusno. Tako je. Evo, ovo je taj klub. Evo ga, Soko naš. Sokole moj, si mi dobro? Kako je? Nije loše, kako ti? Ništa, doveo sam prijatelje da vidi, da vide gde ja izlazim sa mojim prijateljima i ovaj klub, Sokolski naš dom. A, uživate? Uživamo, stvarno, ovo je za početak. Kada uđeš ovde, pozoveš, ovo je tura za celu kafanu. Malo jače zvonce. Pogotovo je teško u ranim jutarnjim časovima. Da, da, ovo malo zvonce, ovako, samo tu lokalno kada bude. Dobro. Inače, ovde klub ima oko preko 30 članova, odabrani su svi. Zatvorenog tipa. Zatvorenog dakle, tipa. Da kažemo svima da ih razočaramo koji gledaju sad. Tako je, ovde se jede, Peđa, šta? Najbolje pihtije u gradu. Jagnjeće, najbolji repovi, repovi na više načina, znači umeći repovi. Obrazi, jezik, svi ti delikatesi koji su, ja mislim, osnova srpske kuhinje. Kako je došlo do ideje da se pravi gastronomska emisija? Razumela sam ovo sve o biljkama, a otkud je gastronomija? Pa ovoga sam krenuo, Jovan Marković, on je, po njegove ideje se radi prve bašte Srbije. I jednom priliku smo naručivali, catering naručivali za prvu baštu Srbije. I on je naručio i rekao, ne sviđa mi, zaj meni. I počnem da poručujem šta sve ide. Daj malo peršuna, belog luka, pljeskavica, samo maramici, punjena. I njima se dopalo, oni su svi mlađi likovi. I onda kasnije kaže, ajde ti da probaš, čisto da vidimo kako ide ta emisija. I prvo je bilo onako fascinantno, dugo se trajalo. Prvo se išlo u tri kafane i baš je onako bilo naporno. Da, i da. Nije se ništa foliralo. Znači, to je bila vrsta castinga u stvari. Tako nešto. Kako je izgledao casting? Uf, surovo, surovo. I popilo se puno, pojelo se puno, išli smo u proverene kafane. Mislim da odjeva nije moglo se kaže, jednostavno završeno. I to je mustra tih emisija, jednostavno nema foliranja. Kao kad odeš sa dobrim prijateljima u kafanu i nema foliranja. Jedemo, pijemo, zezamo se, opuštena je varijanta. Mislim, nije baš tako, ali... Nije baš toliko opuštena. Da, toliko opuštena, da. Ali cilj je zapravo da se ljudima pokaže ono što je tradicionalno, jel? Mi smo neviđeno dobri domaćini, ali stvarno, evo, svi imate prijatelje po inostranstvu, dolaze nam razni gosti i kad dođu kod nas, uvijek je najbolje kod nas. Mi smo radili te team buildinge po firmama, odemo u Austriji, odemo u Sloveniju, u Hrvatsku, bude to dobro, ali nije kao kod nas. Ovdje se vodi računa o sitnicama. Odmah ide najbolje rakije na sto, ide meze, ide razni sirevi, pihtije, pa pihtije, ko ima pihtije? I onda valjda u čašicu dve ti se opustiš. I kod nas sve može. Može u radnim danima, može muzika. I može, stvarno. I njima se to dopada, a onda što mi to ne bi podelili neki više nivo. Jer... A ko su gledaoci emisije koje radiš te gastronomske? Ima i starijih i mlađih. Ta moja generacija je najozbiljnija. Oni vole da pojede, da popiju. Srećem u ulici. Na ulici ljudi kaže, kako slatko jedeš, kaže da mogu da vede, ja sam nekim dijetama. I svi su mi godinama nekim gde već trebali da povedemo računa o tome. Međutim, i klinci, 30 godina, oni, ovi ispod nisu, ali od 30 pa najviše uživaju hrani. Ovi što te kuče? Da, da, da. Dobro. Pa sad onda da sednemo ovde, ti ćeš se osjećati kao u scenografiji u svojoj emisiji. Da, u Gurmanu, da. Ja. Kad bi kao voditelj emisije o gastronomiji preporučivao strancima koji dođu ovde, nećemo reći gde da idu, ali šta da jedu, šta je to što je egzotično, a što mogu da probaju samo u Srbiji? Najbolje prasaće pečenje, najbolje jagnjeće, najbolje ćevapi, ovčiji, juneći, pa u maramici, pa sa belim lukom, pa godozgo malo peršuna. Repovi na nekoliko načina, Peđa tako veće, znači ima i ona u testu, ima pita, i prelivom, pa kao gulaš. Raskošteni kao da. Gulaš. Da. Glava u škembetu, pa glava u... ima glava u škembetu, ima... probao sam i kobasice od glave. Isto ta smesa se napune kobasice, jer to je delikates. Onda... Neke obraze si spominja? U obrazi, juneći obrazi, pa ima i riblji obrazi. Juneći obrazi u bordo vinu, to je delikates. To je ono meso, da pokazujem, ali moram što da radim. Ti obrazi, to je meso koje je prošarano masnoćom. I 4-5 sati kuvanja, pa onako redukuje se sa sosom od kostiju. To je, evo sad, ne mogu da pričam. Sad bi ja trebalo da ti pitam kakav ti je holesterol. Na ivici. Triglicerini. Na ivici. Drže se. Mora da je bilo mnogo smešnih situacija na snimanjima. Kako jednog serijala, tako i drugog. Čega se sećaš najrađe? Pa ne znam, prva bašta Srbije mi je jednako, to je zbiljnija varijanta, to je tako, ali... A bilo je priča, ne znam gdje smo bili, kad je komšija uzao pušku, a dron je poletao da snimi dvorište. Izlazi komšija i gleda oko nerazo, evo ga, kaže, Soko, kaže, sve mi piliće pojede. Eko, nije Soko, kako znam ja šta je Soko, nije to.
bilo je puno tih stvari, sad ne mogu setim. A za gurmane, u principu, kao kad odu dva prijatelja, ili prijateljica i prijatelj, u kafanu i da te ugosti. I ja mislim da to kad radiš od srca i kad je stvarno tako, da to ne može promaći. Tu nema glume. E sad, koncept te emisije je između ostalog da neki poznati ljudi budu gosti koji pokazuju svoja omiljena mesta. Da, oni su domaćini, oni te vode na određena mesta i pokazuju čare i gastronomije balkanske srpske kuhinje. Kakav je bio gost domaćin Paspalj? Genije, Palja je genije. Aha, šta je? Prvo smo bili u Maderi. Koncept emisije je bio da se ide u tri kafane. Dobro. Do tada. Palja je bio sedma epizoda. I pojeli smo u Maderi. Rekao, Palja, sad idemo u terasu u Kalemegdansku i onda idemo kod Peđe u trojku. Pa Teo kaže, ja moram spavam posle ručka. Ja kaže, to ne dolazi obzir, kaže. Dve kafane, to je to. Pa rekao si tri. Ne može. Ovo idemo odmah kod Peđe. Zove tvoje, zovem producenta koga se zvao. Rekao, Palja, neće, ništa što da radimo, idemo dve. I od tada idemo dve, što je i logičnije po meni. Dobre. I onda smo došli posle Madere ovde i tu je ovako iznešeno romanovsko jagnje. Ovde su bili i njegovi prijatelji, košarkaši, Kića Rajković i trener Luka Pavićević. Ovo je donao jedan japanski viski, to moralo se probao i tako tu je nas bilo. Sokolovoj, veselo, svirala se muzika, pevalo se. Mislim da imamo... Ima na YouTube, pa mora se pogledati. Pa, mislim da će gledalci uživati. Da li je bilo teže odigrati sve te utakmice za reprezentaciju ili pratiti ovaj temperament? Pa ja moram da kažem da je jednako teško bilo. Mislim, meni nekako znači bilo jednako, suđeno. Znači jednako, a? Pa, zar nije? Mislim, generalno, kako vam kažem, treba ispratiti osobu koja ima toliko interesovanja, toliko hobija. S druge strane, mi imamo ovamo kućni deo. Znači, porodica, deca, odrastanje i sve ostalo. Ne mogu da kažem, Dejan je učestvovao u tome, ali ipak sam ja mnogo više. Ne bi on mogao sve ovo da skromne, tako uspešno skromne postigne, da ja nisam držala ovaj drugi deo. Da, ova karijera u 50. nekoj nije počela ovako munjevito televizijska, kroz različite emisije, različite interesovanja. Gde biste sad bili? Pa, ideja je bila da nekako neki naš životni put zaokružim u Risnu, gde imamo kuću. Ja sam iz Risna i, da kažem, iz Kotoru rođena i tu je negde moje postojbine. Imamo i kuću koju smo dobili u nasledstvo i gde Dejan ima jednu prelepu veliku baštu u kojoj nije stigao da priča, ali isto tako brine o njoj. Isto tako brine o njoj, a ono što je najstrašnije, ja sam sad uključen u taj deo i ja sadim cveću u toj bašti. Bila sam skoro tamo, posadila gomilu biljaka po kojem je Dejan upakovao. Jednom prilikom je spakovao i kamenje u oblutak, pa su me na granici pitali Crnogorci, kad su videli koliko oblutka nosim, kažu sve smo videli u životu, ali da neko u Crnu Goru nosi kamenje, to još nismo videli. Čekaj, prelazimo granicu mnogo puta, jabuka male prelazi, tamo se znamo već. Pun džip i onaj gornji krov, pun cveća. To sam ja pakovao i naguravao oko strane. I dolazimo na granicu i kao, šta imate? Rekao, da izađem da otvorim, pogledaju. Rekao, ali ja moram da otvorim. Šta ti je ovo? U kutijama upakovano sve. Šta ti je gore? Sve cveće. A ovo sve cveće. Ovde, ne otvore, ispršti mi cveće. Jesi mogao šumu ponijeti u Crnu Goru? Tako da, mi smo dole pravili neku oazu jer je bio plan da u nekom trenutku počnemo život nekako dole. Lepša je priroda, more i tako dalje. I mi smo u nekim godinama gde trebaš da razmišljaš na taj način. Međutim, desila se njemu slava. I sad ga kažem, sve je to nekako palo u vodu. Slava mi je Sveti Nikola, tako da ne brinite. Desila se slava i mi sad tu ostali moramo da pratimo tu slavu. I tu smo da ga podržimo i mislim da to sjajno ide i stvarno je i mene iznenadio negde. Mislim, prosto, ja sam znala da Dejan ima sve te kvalitete, ali da će biti toliko istrajan i da će tako uznapredovati. I fantastično, stvarno fantastično. Uz tu kuću na čekanju na moru i baš tu tamo, na čekanju su te neke skulpture koje se rade u drvetu. Ima lepo crtam i pravim figure. Napravio sam od divlje kruške jednog slonića, pošto skupljam slonove. To sam odradio za tri dana. Tako da čekam penziju.
kad i budem više vremena i volim da tako nešto ima svega. Volim i da ronim, ali to nije za penziju, to već ne mogu toliko, ali do 10 metara na dah. Kako je krenula ova televizijska popularnost, mogu samo da citiram starije kolege koje kažu kad te televizija jednom uhvati, nema šanse da se iščupaš iz svega toga. Prema tome, želim da stignete do tog mora, ali želim da još dugo traju ove emisije na radost svih nas koji volimo baštu, a koji volimo i gastronomiju. Hvala tebi. Bilo je divno, ovo je stvarno ono, kao sav normalan svet. Hvala. Hvala.